uhapšen bivši direktor za nacionalnu bezbednost u Crnoj Gori. Akcija sprovedena zbog prisluškivanja glavnog specijalnog tužioca povodom ovog slučaja. Specijalno državno tužilaštvo danas u podne održaće konferenciju za novinare, na kojoj će saopštiti više detalja. U Crnoj Gori pripadnici specijalnog policijskog odeljenja uhapsili su jutros bivšeg direktora za nacionalnu bezbednost Crne Gore Dejana Peruničića. Televiziji vijesti iz bezbednosnih krugova potvrđeno je da je on uhapšen u okviru istrage koju je specijalno državno tužilaštvo pokrenulo nakon što je sinoć pronađen prislušni uređaj u kancelariji glavnog specijalnog tužioca Milivoja Katnića. Povodom ovog slučaja specijalno državno tužilaštvo danas u podne održaće konferenciju za novinare, na kojoj će saopštiti više detalja. Očekuje se da bude saopšteno i šta je specijalno državno tužilaštvo utvrdilo u slučaju samoubistva bivšeg službenika tajne policije Luke Bulatovića. Za sada se ova dva slučaja ne dovode u vezu. Za najnovije vesti iz zemlje i sveta kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.